Glumice su se zapravo prve inspirisale. Jedna je imala nešto konkretno i lično u porodici što je potaklo i onda smo se okupili, kad su me zvale, ispostavilo se da svako od nas ima nešto lično na tom planu, bilo o kakvom nasilju da je reč. I onda sam ja predložila da zovemo nekoliko pisaca mlađe generacije koji su već etablirani i koji su već dobili nagrade i po Evropi i u Srbiji i tako dalje. I imamo nekoliko pisaca koji su iz različitih uglova o različitim tipovima nasilja nad ženama govorili i onda je u suštini nekako naša potreba bila da sagledamo tu stvar malo iz daljine, da malo, bez obzira na jako lične priče koje smo čuli ili kojima smo svedočili, da imamo neku vrstu distance koja će nam kao umetnicima dati priliku da od nečeg što je dnevni, ličan događaj napravimo neku metaforu o nasilju. Tako da su sve priče, moram da kažem, dakle nisu biografske, nego su više alegorija na temu. Ne, same priče pisaca ne. Predstava jeste. Na ovaj ili onaj način, pošto smo se sretali sa žrtvama, ja sam se sretala i sa forenzičarima, i sa socijalnim radnicama, i sa psiholozima, tako da su ti neki materijali bili lični, ali oni su više vezivali predstavu nego što su bili njena osnova. Mi smo imali premijeru 28. januara, tako da od tad igramo. I sad smo krenuli da putujemo sa njom i kraje maja treba da učestvujemo na jednom festivalu u Prištini međunarodnom, tako da je to sad neka sledeća destinacija gde ćemo praktično sa engleskim titlovima igrati našu priču koju će onda moći da vide i stranci i sad je prepoznaju, zato je nekako bilo važno da pričamo univerzalnu priču o nasilju nad ženama, a ne na lokalnom nivou. A da li planirate u ostalim gradovima Crne Gore možda? Sutra smo u Nikšiću. A posle ćemo videti. Večeras Podgorica, sutra Nikšića, onda ćemo dalje da vidimo. Recite mi šta ste htjeli da postignete, to jest koji utisak želite da ostavite predstavom na gledalaca? Recite mi šta očekujete od njih nakon ovoga? Pa znate, ovo nije priča kao što je Petrin venac, to nije priča koja je isključivo emotivna i zbog koje ćete vi sad u togu predstave plakati ili izazvati te neke primarne emocije. To je više priča, odnosno predstava koja bi trebala da malo drsko prodrma one koji su učaureni i koji se osjećaju previše zaštićeno. Mislim na sistemske ljude koji mogu nešto da ubrzaju i da promene i da pomognu žrtvama, to ne rade. Tako da bi bilo idealno da to gleda neko iz tužilaštva, na primer. Ili neko doktora koji sklone pogleda, ne prijave nasilje kad im pacijent dođe. I isto tako mislim da bi bilo jako važno da ih vide mladi ljudi koji su još u prilici da nekom nasilju svedoče, da o njemu nemaju stav i da možda sutra postanu nasilnici ili ne. Tako da su to nekako, iako je predstava za sve, po meni su to neke ciljne grupe koje bi bilo dobro malo predstavom išamarati. Dakle, vaše poruke ženama koje su žrtve nasilja ne osuđuju se da ga prijave? Da okreću telefon svaki put. I da će jedan od tih puteva da je uvek bolje da se nešto proba, pa čak i kad se nesrećno, ne daj Bože, završi, znate da ste probali, ovako ste prosto sami sebi okačili omču oko vrata i pristali na nešto što nema siguran ishod. A ako ga vi tako doživite i nazovete, onda je to stvarno finale.